I pozdrav svima ljudi, moje ime je Mateja Ćimović, dobrodošli u treću epizodu Po Live Tura. Ovo je specijal što ste otkinuli na prvoj i drugoj epizodi, tako da tu je sa mnom moj drug. Jej! Ljudi, bili smo snimili sad epizodu i bila mi je prekinula što nisam bio registrovan na jebeni Bandicam. I ako vas zanima preko čega snimam Bandicam. Znači, bukvalno sam registrovan i sad sam se registrovao, ognjena sam motor 2.0 i morao sam da predam meč. Nije 2.1, laže. 2.0, ljudi znam. Ali otkazao meč, pa bilo bi 2.1, ali otkazao meč. Bilo bi 3.0, misliš? A? Bilo bi 3.0, misliš? Tako da nije, sad ću da pocepam po Bugarsku skupštinu, ko što sam ga i prošlim epizodama cepao. Pazi, baki, bilo je prošlo. Joj, šta si omašio? Oj, jebeno. Ovo bi se, Ovo bi ko Usain Bolt pogodio. Oj, radila, uzimo si godinu, Mercedesa 2. Čekaj, ne mogu da spravim više. Inače, snimat ćemo American Truck, ali ne mogu da zato što ne gled. Možda se ubaci mod, ali treba nešto. Treba pravam, dođe brat od Mate. Jej. I on se ga navesti i kakav se zbog poroče i radi. Što gađaš tu? Imaš iza leđa. Tada! Maš. To. Znate šta mažiš? Jebi ga. Mi se kupanje, maš. Ideš mi jaje. Ko igra, ja? Neka bude volja tvoja, ideš muda moja. Inače, ljudi, sutra će biti live stream, da vam odmah najavim. Pošto uvijek kad pravim live stream nikog nisam pozvao, tako da ima uvijek 0 gledalca. Live stream će biti oko 10. 10, 11. Ja ne mogu oko 10. 11. Oko 12. 11. U 12 sati pravimo ovaj. U 12 sati, pošto Ogi ne može u 10. A i bolje u 12 sati će svi da ustanu. Ma nisam to, ne mora kosi kod dede. Da, mora ko se kod. Nećemo da ulazimo u privatan život. I da Ogi, i da prijatelji, ko što sam rekao u prošloj epizodi koja se nije, nažalost, snimila, pišite u komentare, da li je Ogi car? Što pali? Jebem ti, dete. Evo ljudi, sad ćemo mi Ogi probati posle Jeste, probat ćemo ako bude radio. Fudbal, pošto vidim da ima ovdje njih 4 i 4. 2 na 2. Ja, ne upadneš. Ovo je bilo bukvalno za mene partija, ali Matija pobedi 1-0. Eto, zbog moje gluposti. Zato što je ubacio bela i crna pred kraj, ne sme da upadnu. I Eto, zbog čega je Matija pobedio. zibasi. Matija ne zna da igra, ali jebi ga, dobija na... Ali ljudi, ili je ovo zbog štapa, ovog novog što sam kupio, ili sam se ja popravio. Čekaj, i ovo zbog štapa je zato što sam ja bacio u delu. Ne. Ili mi je zbog štapa, ili što sam se ja možda malo popravio. Pa je. A sad ne znam koji je đav. Ma ubacujem crvenu, jebam se. Nije.
Jeste, crner. Ja moram pucam, šta bude bude. Da. Ne može, nismo Oj. Uvek vidi kad se imamo... To je to! Pucaš je na redom i ubacio sam. Mislim, ali kaže da ja ne znam dignem, mislim, šiu mater je. Bila više sreća nego... Znanje... Da nije bila tvoja, sine! Imaš više nego pametni. Kad se ovako je ubacivao, javi mi se. Jo, izvini, sine igraš ko beba, zato što si tu postavi ispred tvoje. Ja ću sada pucam na red. I evo nas ljudi, posle kratke pauze moram se ne idem do WC-a. To je to. Ali moja kuba. Nisi smao udariš. Ne, ubacio sam udar, a na tvoju moju i moja se ubacila. I ljudi... A dobro, ja sam moju bar ubacio. Bolje gađe neku drugu nego tu. Eto vidiš, odatle se Mate pogađa, ali jebi ga, Martinele. Kad budeš naučio odatle pogoditi, A treba si neku drugu da uzeš da gađaš. nema veze. Eto, Mate pobedi sad, Mate malo pre pobedi zbog pusta. Zbog gluposti, što je Ogi. Može i sad može i sad, ja, ti pobedi, ti izgubiš zbog pusta. I kad se ne zna, državno... Inače, ljudi, ova epizoda će biti malo duža. Ono, specijal, treća epizoda, bukvalno što ste otkinuli na ove prve dve epizode. Matke. Šta je, Ogi? Ja! Šta ti bi? Inače, sad se, vi se sad pitate zašto čutimo. Mi čutimo da se fokusiramo na igru, pa kad završimo meč... Kad završimo meč, onda... ćemo da pričamo. Ej, Mate, samo pričaš gluposti. Dva nula. Pa, no, Mate, ja kurcu nukida. Hvala, ne treba tiše, malo molio bi tiše. Ne morate me toliko hvaliti. Znaš što, mene mnogo kad hvalite, ja mislim, gubim posle, čemu fara. Ja ne hvalim ti. Ogi. Inače, ljudi, nešto internet. Mislim, koja logika je šiu mater je? Ogi! A, tu si, ja gledam šta bi. Joj, brate, zbog... Šta je gluposti sam? Daj bre, ne mogu da verujem da kupim. Ali dobro, ne veze, čekaj ja malo Matke dok se zagrejem. Tako je, Ma dobro, boli me uvo i da me pobediš, da me otkineš. i da ti mene nije mi. To je to, bri. Što gađi? Pa da bi raščistio. Samo da si ti srećna do neba. Ti što uradim na tebi? A to je zbog mog jadku štapa. Jevo, O, sad će da upadne. Ne smijem ja više... Ne! Da
ovaj kat nokta. Za koliko crnu da ubaciš, brate? Ipak to je bilo malo pre. I bi malo kasnije to. Šta kažeš, Agi? Ipak je bilo malo pre. Ajde, baci ću. Znaš koliko ti falilo, brate? Crno ubaciš. Vidim. A inače, ljudi, možda će vas nervirati zašto meni bagu, ali jebi ga. Nema jačkom. Znači, neko podržava GTA 5 čovi. Što sam ga teretio svim glupostima i da može sutra neće lagati, pošto sam razmišljala da običnim te nepotrebne stvari da uzem da ono mi radi komp normalno. To, račistio sam. Ne znam da li vidite, ovo moja stolica, za mene taman stavim ruke oko. Oj dadila, ne, moj, bijela da je upala. Oj dadila, vozila si kadila, Mercedes 2, dati imam ja. Kako će sada gaziš? Koliko sam samo ovako bez vremena, nisam razmišljala. Pozicija. Imaš dobre šanse da pobediš ponovo. Sad sam u jebenoj situaciji. Nisi. Tu je vrati. Ajde, ako bacim crno, bacim. Dobro. To je to, bre. Što si brate uradio? Da me izmjeniš, ne znam. Što ti ne brate? Evo. Ne znam, brate, šta se radi, jer sam upalio u crnu i rekao, aj, ako bacim crnu, gotovo je sad. I ono znam kako ušla, brate. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Možda sam te na ruku. Go! Slabo sam opalio, slabo opalio. Tuj, jebem. Tuj. Ogi, koliko si mislio traje epizod? Videć. Ne, ne, crno, ne, ne. Eto zbog čega Matija pobeđuje. Jebem ti moj jak štab. 3:0. Eto zbog čega Matija pobeđuje. Jeli? A ja sam mislila da si ti ubacio samo moju crvenu, ali ti si u stvari, brate, ubacio i crnu. Pa jebem ti jak štab, ima da ga prodam. Gledaj, značio mi... Evo, ako vas zanima koje ovdje imaš štapove, ješu materije. Ma idi bre, za kurac mi je. A čije, s kojim si udaraš s ovim zadnjim, jeli? Jeste i mnogo jak i ubacio. Eto zašto Matija pobeđuje. Aj, priznaj, onu drugu, kad je bilo 2:0, to sam te pošteno pobedio. A dobro, jesi jednu pošteno. Ali ove dve Pa sam... boli me ovo, brate, ti si kriv. A dobro, to jeste. Naravno da vidim kako sam glupo izmašio. Brate, i da uzeš ovaj štap ko što ja imam. Ću ga uzmem, neću više da koristim ovo. Brate, znaš koliko dobro štap. A dobar i moj, ali jak mnogo i... Ili si ga ti previše napun. Kako sam ja ovo, brate, ubacio ovu samo moju lopticu, ja ne znam. Ne belu, nego ovu moju drugu. To ubacio si moj. Thanks, Ogi. 5:1, 5:2. Mislim, gore u ovom rezultatu. Sad ćete staviti u nezgodnu poziciju. Neću. Neće, ali za crnu će ti biti, ja mislim, nezgodno. Inače, ljudi... Gledaj koliko sam bolji s ovim štapom plavim, što ti imaš.
Pa eto ti. Ja sam dobar ili zbog štapa ili što sam se poboljšao. To je po tvom mišljenju. Što sam se poboljšao i po tvom štapu. Po svega pomalo. Pa dobro, malo sam se poboljšao, malo i štap. Eto ljudi. Sad će biti 3-1. Tum. Nemoj, čut. Pogađaš. Eto vidiš, ti sam uzao ovaj plavi štap. Pa eto ti, brate. Eto ljudi, 3-1. 3-1. Eto ti vidiš. Ja da ćemo ide do WC-a, tako da... Mora da čovjek da piša šta će. Baci to! Matora. Postani šta ideš? Šta je bilo? Tu jeben! Šta se omaš? Ljudi, neću da čujem u klipovima. Sad ćeš ti da vidiš. Pa eto viš koliko je bolji taj štap. Onaj previše jak, Ovi svi jaki, ja mislim da su oni, po meni su najslabiji. Nije, onaj žuti ti je jači od ovog plavog. Ali meni se plavi sviđa, plavi je baš taman kako treba. Tu jebem ti dete. Nemoj da psuješ, cuješ. Nemoj da kopiraš muđu posle hejteri i kopirate muđu. Pa, pazi, hejteri mogu da ih prima kontrolu. Nije ovo uvreda za hejteri, nećemo da ih dozivamo. Nećemo li... Ne treba, idemo ići u matori. Ali to mi se najviše sviđa kod muđe, kad kaže ono kad provocira Čaleta. Šu matori je. Pozdrav za muđu, muđa kralina. Nazvao sam drugo ime kanala. Logirani pingvin. Nemoj da zadaš to. Izvinjam se. Logirani pingvin, ako ovo gledaš, ovo je šala. A pazi, gledaj, stani. Ne kaže Nije ljudi fora ono da mi je ovo samo čisto iz zabancije. jedan dečak iskopirao nekog drogiranog pingvina i ona da kaže Rui kaže drogirani pingvin. Ako niste čuli drogirani pingvin. Ja ne znam kaže nego kaže logirani. Ne kaže L. Pa da ga jebem. Nemoj co. Šta mi nešto jeste, svaka čast ubacim bijelu, brate. Svaka čast. Ajde, Matej! Ko igraš? Ti igraš. Ja. Omčo, vidi ima Žeko. Otpada Žeko. Pozdrav za Omču ako gleda, Omča kraljina. Da. Ogi će iz cepa 100 će da kupi nov. Nisam na sto. Krevet. Inače ljudi, ako vi stalno kad mi snimamo, vidite kako Ogi leži na krevetu. Znači, to znajte ako mu pukne ruka, znajte da ga je... Kako ti to ubacio, ti ni sam ne znaš. Ne znam i sam. Zato sam i začutao.
Baš, ujebo. 4-1. Upraveš se lepo. Ajmo još da odigramo još ovaj meč i to bi bilo to. Pa što ovaj meč, ajde da igramo još dosta, jebate pa specijal. Boje barem sat vremena. Čiš. Još koliko to treba sad prema, brate. Dobro. Cijelu noć. Inače, ljudi, ako bude trebalo dosta sad sprema, ja ću najvjerovatnije klip, pazi, možda ću sutra izbaciti. Ne, večera. Pa jer, sad treba ostaviti cijelu noć. Ne, ljudi, da igramo još ovaj meč i to je to. Pa još 2-3 meča. Baš bi ne mogu s njim. Je lag život. YouTuber. Inače ljudi, Ogi... Inače ljudi, Ognjen će možda da počne da streamuje. Neće. Dobro. A bilo bi fora kad bi Ognjen počeo streamuje, ja kod njega, on kod mene i tako. Ako te oderemo ovu partiju, da nastavimo da streamamo. No, Koliko je 4-1? da. 4 je za mene, a za tebe je 1. Će bude i 2. Znači ljudi, zaboravite ono što... Dobro, ne morate zaboravite, priznajte. I Ognjen je u onim prve 2 epizode dobro igrao, ali sad sam sve popet. Ali bolji sam ja i tada, ne, pa ne znam. Ne znate vi njegovu foru, šiju materije. Dogovorili smo se na neki ugovor da ga pustimo. Jest. To su, ako ga povedem, znači tu su u pitanje milioni. Neki hitan ugovor, $1.000.000. Tako. Znate ljudi, mi živimo u Americi. Inače, posle ovoga odmah snimamo American tak, Mateja, moramo. A ne mora večeras da se opremi. Ne mora. Mateja se ide spava. Dobro, može tako. Sutra je vrotrak. Amerika. Amerikan, bre, šta sam mislila? Pa pazi, ovdje ova epizoda skoro pa će trajati 30 minuta, brate. Ja vidiš kako sam sebe sad. I sad ćeš ti. Znaš, Ogi, Aha. kako počeš ti to, bre? Pa nisam mogu drugačije. Eto i sad, gledaj, sve rećeš ti, kako si ti mene uglavnom pobeđivao? Ja sve poubacivam, ti nemaš nikakvu zajebanu poziciju i onda ti samo dođeš i poubacuješ. A sad je malo zajebana pozicija. Aj, jebem. Nemoj covati što. Izvinjavam se ljudi što cujem u klipovima. A to je to. O dobro, 4-2. Eto i da si me pustio još malo da se zagrejem, te poderem sve. Šviraš jedno, ajmo još jedno. Ne. A? Uff, bože. Ja sam se umorio, ti si se umorio. Ajde još jedno gledati sebe sad. Maja. Ok, ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se svidjela, mi se vidimo. Da, ne zaboravite da dođete sutra oko 12 na live. Biće vam na YouTube, znači samo uđite na YouTube i uđite na moj kanal, ako je subscribe-ovani, uđite na live i tako. Ok, to je bilo to što se tiče ove epizode. Nadam se svidjela, mi se vidimo u nekoj narednoj epizodi.